Koliko su deca zainteresovana za ekologiju i očuvanje životne sredine svedoči i broj đaka koji su se uključili u radionice projekta Podignimo svest za čistiji svet, udruženja Žena Lav. O ovim temama su deci na radionicama govorili stručnjaci iz oblasti ekologije i turizma. Mi smo tražili 20 deteta, a došlo ih je mnogo više jer interesovanje je bilo veliko. Radionice su zaista izazvale veliku pažnju dece. Još veće interesovanje bilo je za likovni konkurs pod nazivom Mladi i ekologija. Za autore tri najbolja rada na poklon tablet računari na otvaranju izložbe u Pirotskoj galeriji. Na svom radu sam predstavio kako da se zaštiti priroda od zagađenja i od štetnih stvari koje nisu dobre za prirodu i za okolinu. Koju poruku ti šalješ svojim radom? Pa šaljem da je planeta Zemlja i priroda veoma važna za život ljudi i ostalih živih bića na planeti Zemlji i da bez planete ne bi bilo života i ljudi. Šta si ti predstavila na ovom radu za koji si dobila nagradu? Kako ja grlim planetu Zemlju. A zbog čega? Zato što je važno svi da uvek bacamo smeće u kantu za smeće. Nagrađen je i rad Ksenije Tošić. U selekciji za izložbu bilo je više od 90, a u postavci su 84 rada. Stvaralaštvom najmlađih je, kaže Manićeva, bio fascinirani žiri u kome su bili profesori likovne umetnosti i jedan ekolog. I oni su zaista bili fascinirani idejama i time kako deca vide u stvari životnu sredinu i kako zamišljaju da treba očuvati životnu sredinu i koji je značaj očuvanja za zdravlje ljudi. Je to bio i cilj projekta, kako i sam naziv projekta? To je bio cilj projekta i ja sam rekla i nadam se da će i lokalna samouprava da čuje da bi trebali, znači ovo je bio jedan mali projekat, ali mislim da postoji veliko, veliko interesovanje dece za ovu temu. Realizaciju projekta finansirao je grad Pirot u sklopu lokalnog plana akcije za decu.